Zdravo svima, ja sam Marija Ranković i dobrodošli na moj webinar Napiši svoju ljubavnu priču. Na ovom webinaru, ovo je dakle moj prvi webinar koji će vam biti ostavljen na linku, možete ga gledati i kasnije, odnosno na mom kanalu. Jer bih voljela da s vremena na vreme, znači iako ćete čuti ove neke od tehnika koje sam ja primjenjivala u svojoj ljubavnoj priči, voljela bih da imate opet trag i mesto na kom ćete moći da se podsjetite i kasnije tih vežbica, jer one su zaista moćne. Meni su pomogle jako mnogo u mom ljubavnom životu, prvenstveno u shvatanju same sebe i upoznavanju sebe i svojih želja, a kasnije i u privlačenju toga što za mene predstavlja idealnog partnera, odnosno čovjeka kakvog sam ja zamišljala. Dakle, prvo da se predstavim. Ja sam Marija Ranković, za one koji me ne znaju. Ja sam NLP trener, dakle od 2016. godine radim sa ljudima kroz NLP i druge metode, znači pored toga i reiki i druge energetske tehnike. I kreator sam Inner Light programa koji je namenjen za oslobađanje vaše lične svetlosti i vašeg ličnog potencijala. O tome ćemo nešto kasnije. Dakle, kako već imam iskustvo u radu sa ljudima, kroz taj rad sa njima sam se i ja sama menjala. I dakle, nekako ona stara ja je mislila da može da ima jedno ili drugo u životu, a zapravo sam vremenom shvatila da postoje ljudi koji imaju sve u životu i da u stvari mi ne moramo da biramo da li ćemo imati samo poslovno, da li ćemo imati samo karijeru ili ćemo se posvetiti privatnom životu, nego da možemo imati sve. Ja sam dugo verovala u to da moram da biram između ta dva i tada je moj izbor padao na poslovni deo života, tako da se može reći da sam dugi niz godina zapravo sve što sam imala u životu bio je moj posao. A veze nekako su bila prolazna priča i čak kada bi da me je u to vreme neko pozvao na neki webinar poput toga, moja rečenica bi bila: slušaj, nisam ja neka mučenica, ne treba meni nikakav savet, ne treba meni nikakva pomoć, znaš, znam ja šta hoću i kad hoću. I imala sam neki odbojan stav i prema vezama i uopšte sve moje reakcije su bile na tom kursu. I nekako kad bi me neko i pitao, u stvari zapravo ljudi iz okruženja nisu ni smeli da me pitaju zašto nemam nekog, jer je taj period mog nemanja partnera potrajao, jer su jednostavno svi shvatili da sam ja u nekom drugom fazonu, da mislim su veze za mene neka sporedna stvar i da li ću ikad imati. Zamišljala sam nekad ću imati nekog, sad vidjet ćemo da li će to biti brak ili šta. Zapravo moja vizija veze je bila potpuno onako bleda, skoro i da nije postojala. Sad vratit ću se još malo u prošlost, dakle od nekih prvih momenata kada počinjemo da imamo veze pa sve do neke 2013. godine sam imala neke stabilnije veze i koje dugo traju. I ono što je usledilo posle toga je zapravo ta moja velika promjena i sve to što me je dovelo do ovoga gde sam sad. Dakle, ja ću vama danas preneti 3 bitne stvari koje su meni pomogle da budem danas ovde gde jesam i da budem zadovoljna svojim ljubavnim životom i da ga potpuno prihvatam, što je i normalno. Mislim, zaista sada je za mene normalno da to bude deo mog života, jako bitan i jeste. I da pređem iz tranzicije te osobe koje je to bilo sporedno do ove gde sam sada, gde to stavljam zaista na visoko mesto u svom životu. Dakle, u toj prošlosti do neke 2013. godine ja sam imala sve stabilne veze tipa godinu i po dana. Moglo bi se reći da sam neki tip za te mirnije varijante. Ali nekako su počinjale, završavale se za godinu i po dve dana, znači možda su to bile neke 3 veze. 4, tako, znači nije bilo mnogo tih, već kad razvučete od neke možda 18. pa do tad godine. I shvatila sam sebe kao nekog ko je za ozbiljne veze. Tada 2013. godine sam izašla iz veze koja je bila stabilna, bila je po svemu sudeći sa strane gledano normalna,
ali ja se nisam osjećala zadovoljnom. I stalno sam nalazila mane tom dečku s kojim sam bila, iako je bio super i prema meni, i moglo bi se reći da smo imali normalnu vezu, ali ja nisam bila zadovoljna. I samim tim se to moje nezadovoljstvo prenosilo na njega i to je trajalo par meseci, znači nije se prekinulo baš preko noći. I onda sam ja nekako shvatila prvo da ja zaslužujem nešto bolje, da ja zaslužujem da budem ispunjena istinski i da nešto tako i on zaslužuje i da bukvalno taj naš ostanak u vezi će nekako stopirati oboje u svom razvoju, u svojim nekim daljim planovima i tada smo odlučili da se rastanemo. I sasvim sam svesno izašla iz te veze i imala sam nekako stav da kad već imate pored sebe, ja sam imala znači nekoga ko je super osoba, da taj neko zaslužuje neko ko će biti oduševljen i presrećan svakog dana što ga ima i da tako nešto zaslužujem i ja. Dakle, mislila sam da mi nismo ti ljudi zaista i nismo bili pravi jedno za drugo. I tada je to bila vrlo racionalna odluka. E sad, ono što je usledilo posle tog raskida je neki moj period preispitivanja gde sam ja zaista morala da sednem sama sa sobom i da se dogovorim i da odlučim šta ja zapravo hoću. Ja sam tad shvatila da ja u stvari ne znam šta hoću i da pa me neko pita kakva je idealna osoba za tebe, ja bih mogla da kažem otprilike ugrubo neke karakteristike, ali šta ja hoću nisam znala. I mislim da je to najveći problem najvećeg broja momaka ili devojka, jer ne bi znali da vam odgovore na pitanje šta ti zapravo želiš, ni za neke druge teme, a kamoli za ljubavni život. I uvek spomenem ljudima da je možda korisno pogledati i onaj film Odbegla mlada ili čak ono Jedi, moli, voli, jer tu imamo te dve osobe koje prolaze kroz neke svoje procese i samo spoznaju. I gde sam i ja shvatila da ne znam ni šta mene raduje, ni šta bih voljela, ni gde više želim da izlazim, jer sam se nekako prilagođavala tim vezama u kojima sam bila i prihvatala to što neko ima, pa smo nekako prilagode nam se navike, ali ko sam zapravo ja nisam znala. I u tom nekom razmaku od 2013. do 2015. godine sam imala neki niz nekih pokušaja veza koje takođe nisu išle. I gde sam 2015. u momentu kada sam odlučila da uplovim u polje ličnog razvoja, u vode ličnog razvoja, kada sam se susrela sa NLP-om, stavila sam nekako kočnicu na sve i odlučila sam da otkrijem u stvari ko sam to zapravo ja i šta ja u stvari hoću. Što je bilo jako veliko pitanje za mene i trebalo je vremena da shvatim ko sam, šta sam, da li osjećam, šta osjećam. Znači, koliko god to delovalo sad apstraktno, jednostavno dala sam sebi vremena da upoznam sebe. Jer znate, ako ne znate ko ste, šta ste i šta zapravo želite u životu, kako će neko drugi da vam ispuni te želje? Mislim da je jako sebično očekivati od nekog momka ili devojke koji nam dolaze i koji će biti samo u vezi da ispunjavaju naše želje i snove i da nam ugađaju, a da mi na prvom mestu ne znamo šta mi hoćemo. Tako da u stvari nijedna od tih osoba ne bi mogla da ispunite naše snove, jer ni mi ne znamo šta bismo. I tada sam u jednoj od knjiga, sad ne mogu da se setim koja je bila, mislim da je ona Moć vizualizacije ili nešto tako, pročitala za jednu vežbicu, kaže: uzmite list papira, znači najprostije mogući, i napišite kakvu osobu vi želite u svom životu. Opišite sve aspekte i vezu. I ja sam tad prvi put u životu, znači tek 2015. godine sela i počela da razmišljam kakvu osobu ja želim pored sebe. Taj opis je trajao i bio je detaljan. I kada sam završila taj opis i pročitala, ja sam bila wow, kao, bože, kao, je li moguće da ovakva osoba postoji, kao da li ja tražim previše?
I tek nakon nekoliko godina sam shvatila da možda u tom momentu sam nesvesno mislila da možda za tog nekog mog idealnog nisam dovoljno dobra. Ja dugo jesam vukla taj neki osjećaj neke lične nedovoljnosti, da nisam dovoljno dobra za ovo ili za ono. To je nekako bilo zamaskirano duboko i trebalo vremena da to shvatim. Ali eto, bar sam napravila prvi korak i opisala tu osobu kakvu ja želim u životu. Dakle, to je prva stvar koju bih vam ja preporučila. Ako nemate partnera ili partnerku, sedite i napravite taj mali zadatak. Znači, jedan list papira, krenite od nekih stvari koje su površne toga, kako želite da taj neko izgleda, boja očiju, kose, mislim, te stvari ćete možda vremenom i promeniti, jer koliko su bitne zapravo, ne toliko, zavisi u stvari od toga šta je vama bitno. Ali kako bude odmicao taj vaš spisak, idite u detalje koje se tiču toga. Kakav želite da bude vaš odnos, gde biste voljeli da putujete, kako biste želeli da se zabavljate sa tom osobom, naprimjer koje biste mesta voljeli da opisujete, kakva interesovanja ta osoba ima, opišite kako se ona ophodi prema vama. Dakle, pruža vam pažnju, poštovanje, ljubav, na koji način vam izražava svoju ljubav. Opišite sve što je vama bitno. Dakle, ne postoji previše, ne postoji nemoguće, ne postoji ništa, jer svako od vas je dovoljno dobar. Samo treba da dođete do tog shvatanja i tog unutrašnjeg osjećaja i naravno postoje načini da se do toga dođe. Znači, možete sami ili uz pomoć, ali jednostavno ne postoji previše. Ne možete biti previše zahtevni. Naravno, ono što sam ja podrazumevala u jednom periodu je da se podrazumeva da je taj neko slobodan. I onda kada sam imala par nekih susreta, prosto neki ljudi koji bi delovali možda i kao dobri za mene, ali da nisu slobodni, ja sam na taj spisak dodala i da je slobodan za mene. I tada se stvarno raščistilo sve. I dešavali su se neki ljudi koji bi mogli da se uklope u tu sliku. Dakle, to je prvi i najvažniji korak. Čak ja sam išla dotle da sam odnos opisala u tom smislu, otprilike u tom i tom mesecu se useljavamo zajedno, biramo stan, planiramo svadbu. To sam već kasnije kada sam shvatila da bih ne samo da se zabavljam s tim nekim, nego da bih voljela taj neko bude za ceo život, kada sam došla do toga. I onda sam opisivala kako mi zajedno biramo sve za venčanje, kako će venčanje biti nekih, čini mi se 6 meseci nakon, 6 meseci ili godinu dana nakon upoznavanja, što se zaista u našem slučaju i jeste desilo. I dodajte te neke detalje, sve što je vama bitno. Znači, ja sam pisala čak i gde bih voljela da otputujemo. I napisala sam, na primjer, da bih voljela da ta osoba bude otvorena i da ima shvatanje za to čime se ja bavim, da bude otvorenija, jer jednostavno ja imam neka široka interesovanja, svako od nas ima neke svoje momente, da nađem neko ko će razumeti to ko sam ja i ko će me podržavati, pošto je meni podrška jako bitna. Dakle, unesite vi na svoj spisak šta je vama bitno. Sada ću vam dodati jedan mali detalj. Znate ono kada, ne znam sad da ste vi nekad govorili, ja jesam, kad naiđe taj pravi ja ću znati. Ne da nisam znala, mi smo se toliko puta sreli, moj muž i ja. Ne da nisam znala da je to taj pravi kog sam imala na spisku, nije mi upadalo na pamet, jer sam se svo vreme bavila nekim ličnim promenama i sa tim osjećajem da još uvek nisam dovoljno dobra za tog nekog, Tako da mislim da je upravo iz tog razloga kod mene trajao taj proces. Mi baš smo pričali, mogli smo se sresti i čak možda i te godine, kada sam ja to i napisala. Znači, to je neka moja greška i gledajte da ne ponavljate moje greške.
nekako određujem, kad postavljam ciljeve, to sam pre radila, određivala sam i neki tok, kao po mom planu da treba sve i da se ispunjava, što je potpuno pogrešno. Znači, ok, da vi želite nešto, ali pustite da neka viša sila odradi svoj deo, jer će se neke stvari namestiti i mnogo lakše i zgodnije od onoga što ste vi zacrtali. Tako da smo se nas dvoje sreli tek posle 3 godine od tog mog opisa. Ja sam taj spisak s vremena na vreme dopunjavala i čitajući ga ponovo i dopunjavajući shvatala sam i primećivala neke svoje programe i neka svoja duboka uverenja o vezama koje sam vremenom otpuštala. Dakle, jedno od vrlo nezgodnih uverenja sam primetila kada sam gledala sliku jedne prijateljice na Facebooku koja je napisala nešto tipa ljubav za ceo život i ona i njen partner, sada muž, su nešto napisali baš onako ljubavno, najljubavnije. Ja sam bila, daj žena, uozbilji se, tako nešto ne postoji. I što mi je bilo odmah zvonce da ja u stvari ne verujem da postoji prava veza i onda je trebalo istražiti kad se to zakačilo, kada se to desilo i zbog čega sam ja počela da verujem u to da prave veze i prava ljubav ne postoji. Dakle, to su bili neki moji programi. Pa onda nisam verovala da će taj neko biti toliko posvećen meni koliko ja mogu da budem posvećena nekom. Pa sam kasnije rekla, ok, ali sad da okrenemo, ako ja mogu da budem toliko okrenuta vezi i posvećena, zašto ne bih našla neko ko je poput mene u tom smislu. I znači, preispitajte to koje su vama vrednosti bitne i šta vi u stvari pružate. Znači, zamislite sad dođe idealna osoba i vi kažete, sad reklamirate sebe i kažete ja sam dobra osoba, ne znam, okrenuta vezi, posvećena i tako dalje, koje su vaši kvaliteti. Jednostavno očekujte da će ta osoba imati slične kvalitete i zašto ne bi imala od starta. To je neka mala smernica. Ja sam skoro 3 godine se menjala i otkrivala te svoje blokade, te svoje kočnice. Bilo ih je stvarno mnogo. Od toga, znate ono kad kažu izađite iz zone komfora i kako je to sad moderno i zaista, mislim, izlazak iz zone komfora u mnogim stvarima je bitan da bismo se menjali, da bismo napredovali. Ono što je za mene bilo izlazak iz zone komfora je zapravo bilo to da budem u stabilnoj vezi. Jer sam nekako navikla da budem u brzini, pa ako se baš zakači, neko sa strane zakači, ali to svakako nije bitno. I u stvari je odluka da konačno budem u vezi, da to bude prava stvar, da to bude ono baš po moje meri. Za mene je to bilo izlazak iz zone komfora. Tako da pogledajte koji je vaš obrazac i šta je ono što se ponavlja u vašim vezama. Sada, kako ovaj spisak i ovo sve što sam sad ispričala može da se primjeni na ljude koji imaju već partnera ili partnerku, koji god, bilo da ste u braku ili ne. Vi na svoj spisak opišite kako biste želi da se vaš odnos poboljša. Jer koliko god sad mi se našli sa nekim, to nije kraj priče, to je tek početak i da počne da se ozvaniči ta veza, to je opet tek početak i ceo život mislim da je pun nekih početaka, tako da vi opišite u kom smislu biste želi da se taj odnos poboljša i vidite šta vi možete da uradite po tom pitanju. I čak jednom sam na jednom predavanju čula zanimljivu stvar gde je taj predavač odmah rekao, ajde uzmite mobilne telefone i napišite voljenoj osobi poruku i napišite koliko vam znači i završite to pitanjem da li mogu da učinim nešto za tebe da se osjećaš bolje sa mnom. I to je bilo tako, wow, znam da je mnogo ljudi samo onako zastalo i mnogi od njih se nisu setili da pitaju svoje partnere da li mogu da učine nešto još za njih i da bi voljeli da im ugode. I povratne reakcije su bile jako lepe, tako da pokušajte, evo možda sad dok gledate ovaj snimak, pauzirajte ga i obratite se nekome s kim ste već dugo i pitajte šta bi ta osoba željela da učinite za nju, jer vama je toliko stalo do toga da se on dobro osjeća ili on. Pokušajte to, verujte mi, bit će prvo zapanjeni, a onda ćete verovatno čuti nešto što je i prejednostavno i lepo, što vi možda ne biste ni očekivali da čujete. Sad vratit ću se opet na našu vezu.
nas dvoje, kada smo se sreli, ja sam shvatila u kratkom, znači na jednoj kafi koja je bila zakazana i poslovna, da je meni sa njim zanimljivo. To je bila jedna od stvari, pored toga što se on meni svideo ovako vizuelno, da je meni bilo sa njim jako zanimljivo. I to mi je isto jako bilo bitno na tom mom spisku, jer znate, ako planirate da provedete s tim nekim život i da putujete i sutra sve, jako je bitno da imate o čemu da pričate. A ja sam shvatila da on čak i kad priča o nečemu što mene ne zanima realno, da je on meni toliko zanimljiv i da se ja stalno smejem i da se ja dobro provodim. Znači šta god da se dešava, koja god da je tema, ja se dobro provodim. I moram priznati da je to bila jedna od stvari koja je prelomila da mi vrlo brzo otpočnemo vezu, odnosno već sutradan. I počeli smo se zabavljamo na moj rođendan 5. septembra prošle 2018. godine. I ta veza je vrlo brzo išla, jer tada sam ja već imala toliko stabilan taj unutrašnji stav da ja zaslužujem najbolje i da ja zaslužujem dobar odnos, da od starta, znači ne ono sada prođe period 6 mjeseci, mi se nešto upoznajemo, pa on počne tad da shvata koliko sam ja super kad se možda mi i umorimo nekad i već sam dosadi da se dokazujemo nekom. Ja sam željela od starta da to bude to i baš sam imala taj unutrašnji stav, evo ja sam tu i ponašat ću se tako i tako i bit ću naravno i posvećena i divna i fina i ja ću se truditi da bude zanimljivo i sasvim je okej da prihvatim i da se ta druga osoba trudi oko mene. Tako da mislim da je to bila još jedna, pošto verujem da će ovaj snimak veći deo žena gledati, da je to jedna od velikih odluka koje sam ja napravila je to da konačno budem malo žensko. I kad to kažem, mislim na u tom smislu da ne moram sve sama. To je bila velika promjena koju sam ja unela tada u životu, da ne moram sve sama. I da konačno odlučim da ne moram da se takmičim sa njim. Dakle, ako mi je nešto teško, da kažem, znaš šta, teško mi je mnogo. I ako može da mi pomogne. Dakle, to nije da odmah prebacite na tu osobu svoj teret i sve, ali nekad prosto i da popričate, jer primetila sam da sam u prethodnom životu, u prethodnim vezama nekako uvijek bila jaka žena, sve ja mogu i ne treba mi ničija pomoć i nekako se tako i završavalo sa tim da ja sve mogu sama i sva sam idealna. U suštini se vrlo često iznutra rušim i ne da ne mogu sama, nego mislim stvarno mi treba pauza, ali tad se ljudi nekako naviknu da mogu i da prosto nigde ne dođe pomoć ni sa jedne strane. Tako da je ovo prvi put u životu gdje sam ja znam da mogu sve i da mogu sama, ali da biram da živim paralelno, da živim zajedno sa nekim i da neke stvari radimo po pola. Naravno, bitno je da ste stabilni i da budete samostalni, jer onda i ta osoba još isto tako stabilna i samostalna, ali da birate da zajedno radite neke stvari. Znači da ne morate da budete sa nekim, nego da želite. I ja sam čak i njemu mnogo puta rekla, mislim, meni je život bio lep i bez tebe i dok sam bila sama, jer sam naučila da živim sa sobom i da ugađam sebi. Ali sada baš želim da sve to nešto što sebi priređujem da podelim sa nekim i mislim da bi to je nekoj osobi, odnosno njemu, da bi to njemu mnogo ulepšalo život, što i jeste. Što je stvarno i kod njega bilo pozitivan šok, jer nije očekivao da može da bude toliko lepo sa nekim. Ali ja mislim da samo kada se nađu dve zrele osobe koje znaju šta hoće u životu, mogu tako lepo da sarađuju. Jer ja mislim da je ljubavna veza i brak sve i da je to neki vid saradnje gdje mi jednostavno, pored toga što imamo neke zdrave granice, tu smo za osobu koju volimo i koja nas voli i da, eto, makar tad u životu ne moramo sve sami. To mi je bila velika promjena u mom životu i odnosima. Evo, na primjer, šta je još bitno? Ovo sad govorim nekako to je još jedna onako značajna stvar, iz iskustva svojih klijenata, a i svog, jeste da opet se vratite na onaj papir i opišite svojih 1, 2, 3, koliko ste imali nekih veza,
mislim u mom slučaju su to recimo bile 2 značajne veze, i opišite ih do detalja na taj papir. I pogledajte da li postoji tu neki obrazac. U smislu, veza je počela, sve je išlo glatko, jedno 6 mjeseci i onda je nekako kao to počelo da bledi, pa su krenule svađe, pa ovo, pa ono. I pogledajte da li vam se nešto ponavlja u svakoj vezi, neko vaše ponašanje ili neka sličnost između vaših partnera. Jer kako kroz svoj razvoj sve kupimo iz porodice i roditelja, tako smo mogli i da pokupimo taj obrazac veze od nekog od naših roditelja. Naročito ako je neko imao problematičan odnos sa mamom ili sa tatom, može pokušavati, recimo, ajde žene, ako su imale problematičan odnos sa ocem, da to nešto pokušavaju da izmene. Znači, nađu sličnu osobu jer su navikle. Naš mozak jako voli slične stvari i zato bira slične ljude. I onda nas to dovodi u iste situacije. I ono što u tom slučaju, evo žene, ali i muškarci koji nađu model mame sa kojom se ne slažu, oni pokušavaju da izmene kraj. Pošto sa tim roditeljem nisu nikad uspjeli da napravi idealan kraj, oni sa tim partnerom se bore i nastoje da izmene taj kraj, koji se naravno nikad ne desi. Ako recimo imate nekog koji je onako malo agresivan ili voli da se svađa i vi se nadate da će to nekad biti mirnije, da će biti bolje, ono što vam preporučujemo, ako nađete neki od tih obrazaca i čak i otkrijete od kog roditelja ste to povukli, promenite tu priču. Dakle, na tom vašem papiru izmenite kraj, izmenite početak i jednostavno krenite od početka. Znači, sad sam rekla izmenite kraj priča, izmenite cijelu priču. Zašto? Napišite šta vi sve zaslužujete i kao ono s početka šta vi pružate. I očekujte da vi stvarno zaslužujete takvu osobu i da nema potrebe da se borite i da menjate nekog da bi bio onakav kakav je vama potreban, nego verujte da takvu osobu možete da dobijete odmah. Jer zašto gubiti vreme, život je kratak. Znate, gubiti narednih 6 mjeseci, godinu dana da biste nekog promenili ko se promeniti neće je stvarno strašno. Dakle, napišite kako biste željeli da se ta osoba prema vama odnosi od starta i vi prema njoj. I prođite malo kroz to vizualizacijom. Zašto? Da biste svoj navikli na to. Jer on je navikao na problematičan odnos. On će tražiti takav, jer koliko god paradoksalno izgledalo, on, pošto je navikao na nešto što je problematično, iako mi znamo da je okej, njemu je to slično, a sličnost znači sigurnost. A kada vam dođe neko dobar, brižan, pažljiv, divan, vama je taj neko nepoznat, a našem mozgu nepoznato znači opasno. I tu sad potpuno počinje da se meša to poznato, nepoznato, dobro, loše. Znači, onaj neko ko je pažljiv postaće nam to nešto čudno. Znači, dajte sebi vremena da se naviknete. Pokušajte prvo kroz tu vizualizaciju da zamislite taj lep odnos. A onda jednostavno kada se desi, znači to je opet iskustvo, ljudi koji su prošli kroz ovo, kada se konačno desi ta divna osoba koja će od starta biti predivna prema vama, mogu se javiti neke čudne vaše reakcije i u smislu da odmah hoćete da tog nekog otkačite, da to je prosto čudno, ali to vaš organizam reaguje na nešto novo. Dakle, naviknite se na dobro i dajte sebi priliku da se vidite par puta sa tom osobom i da konsultujete i taj svoj spisak. Znači, ne odmah da pitate drugarice i ostatak ljudi šta mislite o tome, nego pitajte sebe, jer samo vi treba da znate da donesete tu odluku da li je taj neko za vas ili nije. I onda, posle nekog drugog, trećeg viđenja, može se desiti, i to se dešava uglavnom kod tih osoba koje izmene taj početak, da se naviknu i da, ljudi kažu nije teško navići se na dobro, ali zapravo je čudno navići se na dobro ako to niste do sada živjeli.
Znači, imajte samo na umu da to, iako je dobro da je to novo i da je normalna reakcija, da vas hvata malo nervoza i želja da pobegnete, i sigurna sam da će vam se na duge staze to isplatiti, jer zapravo zašto čekati dugo da taj neko postane ako to nešto može odmah. Eto, to je bila jedna od možda najjačih, koliko god delovalo. Mislim, ovaj video vam je predstava toga kako držim i predavanje i konsultacije, sve, jer sve nekako deluje lagano, to su mi ljudi rekli, vrlo često to deluje lagano i kao igra, ali u stvari dođe na vrlo dubok nivo i pravi duboke procese, tako da bih voljela stvarno da kad treba stopirate ovaj snimak i da uradite ove vežbe i čak ako je potrebno da jednom dnevno radite po jednu, pošto mogu, iako ne izgledaju tako, mogu biti intenzivnije i dovesti vas do nekog dubljeg preispitivanja. Dakle, vrlo je bitno da opišete svoju priču i da napišete šta je ono što vama leži. Sad, treća stvar koju sam želela da podelim sa vama jeste jedna meditacija. Ja sam sličnu meditaciju prošla, sad ću pokušati da se setim, 2016-17. Zadesila sam se na nekom skupu i jedan od trenera je rekao ajde da nas provede grupno i bila je to ljubavna meditacija gde je bilo predviđeno da mi kao zamislimo tog nekog budućeg partnera. I ono što je bilo zanimljivo tada je da je meni, tada stvarno nije na vidi nigde, mislim na horizontu nije bilo nekog mog budućeg. Meni je tada iskočila slika kako smo nas dvoje u Parizu. I ja sam nekako bila kao wow, baš lepo, mislim i želela sam inače da odem, ali kad će se konačno taj neko pojaviti i da stvarno odemo u taj Pariz. I vremenom sam to negde zabeležila i prošlo je. Mislim da je bila 2016. godina. I sad, evo, pre par meseci pita me Saša, već smo bili u braku. Ja njemu mislim da nikad nisam ni spomenula da bih voljela da idem u Pariz. I on kao, mislio sam da te iznenadim, da te vodim negde, povod je kao za sledeći dan zaljubljenih, što je danas. Odnosno da obuhvatimo to i godišnjicu, pošto nam je godišnjica u martu, pa ćemo vidjeti kako ćemo uklopiti, čemu će biti bliže, da li danu zaljubljenih ili godišnjici. Na kraju se ispostavilo da je bliže možda godišnjici. I kao, eto, mislila sam da te odvedem na neki vikend. I ja pomislim, eto, baš bih voljela u taj Pariz. I onako u prolazu kažem, pa eto, ja bih voljela u Pariz i uopšte mu sad ne kažem odakle mi to. I on kaže, pa ja nešto ne bih voljela da idem u Pariz, kao, ajde, šta misliš za nešto drugo? I kažem, pa dobro, gde god. I bit će nam lepo svakako. I on je nastavio da traži te ponude i kaže on meni, ne znam, prošle 2-3 dana. Znaš, kao, ipak sam odlučila da idem u Pariz. Ja kažem, što, otkud to? Pa kaže, ne znam, samo mi je odjednom došlo da to bude, kao, je li ti to okej? Ja se nasmijem, mislim sad, gde sam da mu pričam? Dobro, gledat će on snimak. Da mu pričam za meditaciju, mislim, to je njemu malo bleskasto sve, ali eto i to se desilo. Tako da je, odlučila sam da sa vama podelim jednu sličnu meditaciju kroz koju ćete moći da tog svog partnera, znači ako ste već od početka radili sad ovu vežbu i stavljali pauze ovog snimka, moći ćete tu osobu koju ste na tom papiru opisali sada da vidite i uživo. Pa evo, ako hoćete, evo, zaustavite na moment snimak da zauzmete položaj koji vam odgovara. Evo, možemo polako i da krenemo. Dakle, trajeće par minuta, 5-10 minuta, vidjet ćemo koliko mi dođe. Zauzmite udoban položaj, sedeći ili ležeći. I dok čujete moj glas, dok osjećate pod sobom mekoću i toplotu koja se javlja u vašem telu, sve više se opuštate i tonete u relaksaciju. I svi zvuci koje možda čujete oko sebe, kao da vam pomažu da još više osjećate opuštenost. I kao da vam pomažu da odete u neke divne predele
na neko mesto na kom osjećate zadovoljstvo, na kom osjećate mir. I dok ovako čujete moj glas, nastavljate normalnim tempom da dišete. Lagani udah, pa izdah. I svaki udah i izdah vam pomažu da se sve više opustite. I sada primetite kako, kao da kroz teme vaše glave ulazi bela svetlost i koja vam ispunjava glavu, pa vrat, ramena, predeo grudi, gornji stomak, donji stomak, kroz kukove i kolena prolazi dole i kako se ta energija spušta iz vas, vi osjećate kako se izdižete. To je onaj osjećaj kad god smo u molitvi ili kada uđemo u meditaciju. Osjećate kako polako lebdite i izdižete se na visinu, a sva ta svetlost izbija kroz vaša stopala i odlazi u centar zemlje. I sva energija koja je zakočena u vama i koja pravi blokade ističe iz vas i u tom centru zemlje se polako transformiše i menja. A vi se još izdižete i osjećate kako na nekoj visini osjećate tu neku svetlost. Dakle, možete je možda unutrašnjim vidom vidjeti, a možda možete osjetiti i potrebu da napravite dubok udah. I sada dok se nalazite na toj visini i na toj nekoj čistoći, primećujete unutrašnjim vidom kako se svetlost iz centra zemlje vraća, kao liftom, brzo ka vama i ulazi u stopala, kolena, butine, prolazi kukove, izdiže se kroz donji stomak, gornji stomak, grudni koš, vrat, ruke i izbija na vrh vašeg temena i sada ste povezani i odozgo i odozdo. Svetlost prolazi kroz vas. I sada primetite kako se vaša srčana čakra, kako se vaš srčani centar širi i kao da se u njemu nalazi zlatna lopta koja se polako širi na metar, 2, 5, 10 oko vas. I kao da se čak i vi nalazite u tom zlatnom balonu. I u takvom stanju opuštenosti i izobilja osjećate svu moguću ljubav sveta. I tako ispunjeni ljubavlju, kada je svaka vaša ćelija ispunjena ljubavlju i nežnošću i dobrotom, odlazite na mesto na kom ste se uvek osjećali sigurno i srećno. I na tom mestu u daljini vidite jedno ogledalo i polako mu prilazite. Na tom ogledalu, kada ste mu dovoljno prišli, vidite sebe, ali pored vidite i osobu vašeg života, tog vašeg idealnog partnera. I primećujete kako ste presrećni, kako sijate pored te osobe, kako dobijate sve što ste uvek želeli, kako čujete sve što ste želeli da čujete. I onda primećujete kako, kao film neki, kako odlazite na mesta na koje ste želeli da budete, kako ste ponosni što imate tu osobu i ona je ponosna što vas ima u sebe. I kako se na sve strane hvali što vi baš pripadate njoj. Primetite kako to sve lepo izgleda, kao neki idealni film ljubavne priče. I dodajte elemente koje ste vi želeli da dodate u vašoj idealnoj vezi. I sada priđite još malo tom ogledalu i zakoračite i uđite u njega. I sada vi počinjete da budete ta osoba koja ste bili u ogledalu pored vaše idealne osobe. I vi sada u stvari živite to. Sada ste ušli u drugu realnost gde je to ostvareno i gde se to dešava. I poslušajte šta ta osoba ima da vam kaže. Nešto dugo već želi da vam šapne. Možda da vas zagrli, da vas poljubi. Ima već nešto što dugo drži na umu i čeka. Toliko dugo čeka da vam saopšti.
Sada uživajte malo u toj slici i dodajte i muziku i ljude i sve što želite u tom vašem idealnom snu. Jer sada je taj san postao java. I duboko udahnite više puta i sačuvajte taj osjećaj u sebi. Taj osjećaj kada ste pored vaše idealne osobe, pored vašeg idealnog partnera. Primetite kako se on ili ona dosta razlikuje od prethodnih priča, kako je ovo nešto potpuno drugačije i kako niste ni očekivali da tako nešto možete da doživite i da tako nešto uopšte i želite. Potpuno ste iznenađeni na momente, ali vam je lepo. Ok. A sada polako se vratite unazad u ovu realnost, a sada dok izladite iz ogledala i ta osoba dolazi za vama. I tu je sa vama. I zapamtite taj osjećaj. I primetite kako se ta zlatna lopta koja je bila oko vas polako sužava i vraća na veličinu vašeg srca. I kako to cijelo sećanje ostaje usidreno u vašem srcu. I kako kad god osjetite da vas nešto sprečava i da vam se budi neki stari program po pitanju ljubavi ili vašeg odnosa, vi znajte da tu zlatnu loptu uvek možete da pošaljete u to mesto i da istopi. Evo, ako vam se sad javlja možda neko mesto koje se buni protiv te vaše idealne veze, pošaljite tu zlatnu loptu i primetite kako ona odmah topi tu blokadu. Kako je odmah isceljuje. I sada polako udahnite vazduh i izdahnite i sa drugim udahom osjećate potrebu da otvorite oči i sa trećim udahom se budite sveži i srećni. Eto, nadam se da će vam ova meditacija, možete je ponavljati, najbolje je možda ponavljati 21 dan, ja to uvek kažem za sve ove meditacije, možete svašta otkriti i saznati o sebi, naročito za proces razvoja i srčane čakre i privlačenja tog idealnog partnera. Dakle, možete je ponavljati 21 dan, sasvim je to ok i voljela bih da vam donese nešto slično što je i meni donela, odnosno nešto najbolje što vi želite sebi. To je bilo sve za današnji webinar. Ako vam se ovaj snimak dopao, možete staviti like ispod, a ako niste pretplaćeni na ovaj kanal, kliknite na subscribe i na zvonce, pošto ću kačiti još snimaka na ovu temu. Čak i ako imate neku posebnu želju, možete uneti dole u komentare nešto što biste posebno željeli da obradim, a da je na temu ljubavnih veza, jer zaista ova tema je nepresušna, toliko toga je urađeno. Evo, ja ću vam čak spomenuti da sam napravila i Inner Light program i hvala svima koji su ostali do kraja ovog webinara. I taj Inner Light program čak ima jedan ceo modul koji se bavi vašim odnosima i ljubavnim životom. I čak i ostalih 5 su povezani kroz to da jednostavno radim na sveobuhvatnosti, na svim poljima života i zapravo balans svih tih modula također dovodi do tome da ovaj deo sa ljubavlju bude pospešen. Tako da ako budete mislili da vam treba pomoć, možete mi se javiti na e-mail adresu koju ću ostaviti ispod snimka, jer postojeće je grupna opcija online treninga, tako da nije bitno gde živite. Možemo se družiti online u grupnoj varijanti. Za ljude iz Valjeva će biti u planu, imam da napravim grupu u Valjevu. Također postoji i individualna opcija gde će biti individualni rad sa jednom osobom jednomesečno 3 sata. Tako da bilo šta da vam prija i ako vam treba pomoć na bilo koju od ovih tema, možete mi se javiti, jer ja verujem da svako može da živi izobilje u tom širokom smislu u svim sferama svog života i jednostavno tu sam da vas podržim svim znanjem i iskustvom koje imam. Tako da možete mi se javiti koliko budete želi.
Eto, još jednom da vam kažem, ako budete želi da vidite i sljedeći video na ovu temu, samo kliknite na subscribe i zvonce, a ja sam tu za sva vaša pitanja. Do sljedećeg puta, ćao!